Ove sezone neki baštovani su se žalili da su im plodovi krompira i batata izbušeni kao sito i tražili su mehanizam kako da reše taj problem. Kako je to izgledalo možete da vidite u sledećim fotografijama. Ono što vam buši krompir i batat jesu žičnjaci ili skočibube. Odrasle jedinke ne jedu naše plodove i koren, ali i njihove larve da. Taj problem rešila sam u svojoj bašti. Unazad nekoliko godina vadim zdrav krompir i batat i zato ćemo u ovoj epizodi da govorimo o mehanizmima borbe protiv žičnjaka ili skočibuba. Sada ćete dobiti jedan opšti savjet. Ako želite da rešite problem najezdi, bilo koji problem u bašti, morate da upoznajete predatore. Dakle, morate da upoznajete njegov razvojni ciklus. To meni puno pomaže da znam kako da postavim i zamke i nekakve klopke ili kako da ih odbijem od svojih gredica. Dakle, šta imamo zanimljivo kod skočibuba? Odrasle jedinke bude se u aprilu. Svi predatori se bude u aprilu. To nije nama nepoznanica. Ali jaja polažu u junu, ali postoje generacije koje jaja polažu u julu i avgustu. Ono što je nama ovde najzanimljivije, odnosno na što moramo najviše da obratimo pažnju, jeste upravo ta prva generacija koja jaja polaže u junu. Ta generacija nam pravi i najveću štetu, naročito na krompiru. Prvo ćemo da razjasnimo sledeće. Odrasle jedinke vam ne prave problem u bašti. Problem vam prave larve. Larve se hrane semenjem, klijavim semenjem, mladim biljkama, kompletan njihov podzemni deo mogu pojesti lukovicama i krtolama. Dakle, kada vam nedostaju biljke, nisu uvek krive voluharice, nekada su krivi i žičnjaci. Svojom ishranom mogu da redukuju gustinu biljaka, pa se vrlo često čudite zašto vam malo semena niklo na gredici. Takođe mogu da izazovu naglo propadanje mladih biljaka na gredici. Prilikom hranjenja ubušuju se u krtole krompira, batata, mrkve, celera, paštrnjaka, cvekle. Vrlo često unutra možete i da zateknete njihove larve. Ja ne bih da o skočibubama pričamo kao o nekim našim neprijateljima. Oni su članovi predatorskog lanca. Oni neće rado pojesti vaše krtole, pre će pojesti koren divljih biljaka, recimo naročito pirevine. Smatra se da skočibube, odnosno njihove larve, žičnjaci, regulišu nivo divljih biljaka u bašti, posebno pirevine. Oni će napasti vaše plodove onda ako nemaju adekvatne uslove za preživljavanje. Pa recimo da bi se uopšte larve razmnožavale, potrebno je da bude vlažan teren oko njih. Ukoliko redovno zalivate svoje gredice, nećete imati problem sa skočibubama. Naravno, nije to osnovni mehanizam zaštite od njih, ali onda kada je sušni period, kada nemaju dovoljno vlage za svoje razmnožavanje, one ulaze u naše plodove, tu obezbeđuju sebi i hranu i vlagu. Kada govorimo o mehanizmima zaštite, tu pričamo o dva mehanizma. Prvo, kako da odbijemo odrasle jedinke da polože jaja baš na našu gredicu. Drugo, kako da eliminišemo larve iz naše gredice. Zapravo, kada kažem eliminisati larve, pritom ne mislim da ih ubijete. Najvažnija stvar da ih pokupite, odnesete u obližnju šumicu. Nama su skočibube deo predatorskog lanca. Dakle, jako je važno da ne ubijate članove predatorskog lanca. Kod mene je ostvaren predatorski lanac, zato i nemam problem sa skočibubama. Zapravo sve je u ravnoteži. Pre svega, one imaju svoje prirodne neprijatelje, to su trčci. Koliko puta ste u učionici postavili pitanje kako da rešim ovaj problem zato što mi ti insekti jedu povrće? Da, njihove odrasle jedinke jedu naše lisnato povrće na početku, ali nakon toga njihove larve se hrane jajima skočibuba. Dakle, najvažnija stvar je da ne ubijate članove predatorskog lanca. Zato ću ja kao prvu i najjednostavniju meru zaštite od skočibuba za sve vas spomenuti zalivanje. U sušnom periodu je jako važno da redovno zalivate gredice jer onda larve neće ući u vaše plodove. Druga mera zaštite koja je možda malo komplikovanija za sve vas zato što podrazumeva da učite i da se informišete jeste dobra kombinacija na svakoj gredici. Odrasle jedinke nikada neće položiti jaja na gredicu u kojoj se u kombinaciji nalaze mahunarke. Kao što znate, imamo mahunarke od ranog proleća do jeseni. Dakle, mahunarka mora biti prisutna u gotovo svim generacijama na vašim gredicama. Kada se radi planiranje same bašte,
Mahunarke su tu ne samo zbog plodoreda, jer to je treća kategorija plodoreda, već zato što učestvuju u sistemu zaštite. Ne samo kada su u pitanju skočibube, one su i indikatori nekih većih problema kao što su grinje i trips. Kada je u pitanju kombinacija gredica, izašao je naš projekat za kontinent i svi vi koji ste već kupili taj projekat možete vidjeti da je na svakoj analizi urađena kombinacija, tako da imate 3 kategorije plodoreda, integralne sisteme zaštite i prisutne mahunarke koje su, kao što sam rekla, i zaštita i indikatori problema. Ne samo što su vam na gredici uvek neophodne mahunarke, kadifice, ali i neven će sprečiti ulazak larvi u vaše gredice. Recimo, ako imate staze, sa staza larve mogu ući u vašu gredicu ukoliko je sušni period. Tako, ako napravite kombinaciju s mahunarkama, nevenom ili kadificom, ne moraju biti obe biljke na vašoj gredici, i vi ćete sprečiti da odrasle jedinke polože jaja, ali i da larve sa strane uđu u vaše gredice. Larve se nalaze na stazama, dakle ako je sušni period, one će sigurno ući na našu gredicu. Sada ću vas podsjetiti da je izašao naš projekat za kontinent i da je dostupan još nekih 15 dana do 5. novembra. Nakon toga neće više dostupan biti za prodaju. Ovaj projekat se sastoji od 18 analiza, 15 parcelizacija, svih kalendara, ukupno 12, 4 vodiča. Ti vodiči nisu predavanja, u pitanju su jasne instrukcije šta da radite u svojoj bašti. Ovaj projekat se može godinama postavljati u istoj bašti zato što je definisana rotacija zona. Dakle, jednom kupite projekat i postavljate ga celi život i možete da ga ostavite u nasleđe ako sačuvate video konsultacije i svojim unucima. Ono zbog čega ovdje govorim jesu upravo integralni sistemi zaštite, odnosno svi vi koji ste kupili projekat, otvorite svoju analizu 14, jer u analizi 14 se nalazi batat. U okviru njega je napravljen sistem zaštite koji će svakako sprečiti da vam se desi ovaj problem, da vam plodovi batata budu potpuno izrešetani kao sito. Ovaj projekat je za sve vas gotovo rešenje. Imate upisano tačno mesto gdje da sadite svoje biljke, kada ih sadite, razmak vam je definisan, na koji način ih sadite, da li grupno, da li pojedinačno, da li ćete urizivati biljke ili ne. Zapravo to su sve informacije koje se nalaze na YouTube kanalu, ali vi imajući u rukama ovaj projekat nećete morati više da tragate sa informacijama jer sam vam sve stavila na jedno mesto. Projekat je rezultat interakcije u radu s poštovanima. S obzirom da sam edukator 18 godina, jako sam dobro razumela da je ljudima neophodno jasno rešenje. Ljudi više nemaju vremena ni za radionice, ni za učenje, ni za neka predavanja, jer na samoj platformi imamo 12 lekcija. Nisu zbog toga loši, prosto nemaju vremena. U dan stane koliko stane, da ne može da se rastegne više. Zato na jednom mjestu imate sve informacije kako bi vam to olakšalo da u praksi učite, jer kada postavite ovaj projekat u praksi, vi ćete svakako da naučite sve to za čim ste tragali na našem YouTube kanalu i ovaj projekat možete da postavljate godinama na isto mesto. U okviru ovog projekta se nalazi analiza 14 o kojoj sam malo pre govorila i sada ću ja listajući ovaj projekat doći do analize 14 da vam pojasnim integralni sistem zaštite. Ovdje se batat nalazi u kombinaciji sa paradajzom koji svakako odbija naše predatore. Dakle, on odbija skočibube odrasle jedinki da položi jaja. Jako je bitno da se i paradajz i batat ubacuju u isto vreme. Ali imamo sa strane visoku boraniju, zatim dragoljub. Tu se nalazi suncokret, celeri koji mirisom odbijaju predatore, zatim neven ili kadifica mora biti na toj gredici. Na taj način naš batat je uz cveklu i blitvu koje se nalaze ispred i iza potpuno zaštićen. Jer od svih kultura koje sam nabrojala na početku, koje napadaju skočibube, ipak najviše šteta će raditi na batatu i na krompiru zato što su oni i najsočniji. Ukoliko su vam informacije vezano za ovaj projekat zanimljive, link za kupovinu projekta nalazi se u komentaru ispod ove epizode, ali moram da vas podsjetim da je on dostupan samo do 5. novembra, nakon toga se povlači iz prodaje.
Sada ste naučili kako dobrom kombinacijom i zalivanjem da sprečite da odrasli polože jaja na vašu gredicu ili da larve uđu sa strane, sa staze u vašu gredicu. Ali hajde da vidimo kako ćete utvrditi da li skočibub, odnosno njihovih larvi, već ima u vašoj gredici. Kako ćete da hvatate te larve i da ih eliminišete iz svoje gredice. Zapravo, ja vas podsjećam da je potrebno da ih uhvatite i odnesete u neku obližnju šumicu. U tu svrhu pravimo klopke. Prva klopka o kojoj ću pričati jeste ova sa krompirom. Umesto krompira možete iskoristiti komad repe, rotkve, batata. Zapravo je potrebno da taj komad ogulite, da pusti što jači miris, da ga izrežete ovako, izrezbarite bukvalno nožem i jedno malo drvce zabodete kako biste mogli da znate mesto gde se nalazi klopka. Zapravo je potrebno da ovu klopku samo ubacite 10 do 15 cm u permamodel ili zemlju. Potrebno je da ovo malo drvce viri, vi ćete znati gde se nalazi ta klopka i nakon 3 do 4 dana samo izvučete klopku. Tu će se nalaziti larve skočibuba ako ih ima. Ako ih nema, vaša gredica je čista. Druga klopka jeste plastična čaša koju ćete probušiti svakako sa strane. Pogledajte kako sam je ja ispod probušila i sa strane da bi ovi ostaci krompira, odnosno kora krompira, pustila što jači miris. Onda će larve ulaziti i kroz ove rupe, naravno mogu da izađu, ali neće izaći dokle god unutra imaju hranu. I nakon 3-4 dana pregledajte klopke. Bukvalno ovu čašu ćete spustiti onako koliko je duboka u permamodel ili u zemlju. I nakon 3-4 dana samo pregledate ove čaše. Osim što će se ovde uhvatiti larve skočibuba, uhvatit će se i rovci. Na početku sam rekla da larve jako vole seme i jako vole seme koje je klijavo. Tu njihovu sklonost ka semenima i klijavim semenima ćete iskoristiti da napravite još jednu zamku. Recimo, ako želite da bilo šta posadite, posebno krompir i batat na jednoj gredici, potrebno je da je pre toga očistite. Kada sadimo krompir, to je već na kontinentu 23. Dakle, mi jako rano sadimo krompir. Šta može da nam klija tamo negde, recimo u februaru, jer 2 nedelje ranije je potrebno posejati neku kulturu koja će na sebe privući pre svega sve te skočibube da bismo mi očistili svoju gredicu od larvi. U pitanju je pšenica. Jako je bitno da posejete pšenicu na nekih 70 do 80 cm razmaka na gomilice. Bukvalno samo saspite gomilicu. I kada ta pšenica klija, vi ćete bukvalno te klice da izvučete, odnosno sve ono kompletno gnezdo sa tim klicama, jer ako ima skočibuba, one će sve doći upravo na tu prvu hranu za njih, a to je to prvo klijavo seme. I to je sve za današnju epizodu. Nadam se da će vam ove informacije biti korisne. O njima sam također pisala u nedeljniku broj 53. Pa ukoliko još uvek ne primate naš nedeljnik, možete se prijaviti putem linka koji će postavljen biti u komentaru ispod ove epizode. Podsećam vas da je nedeljnik potpuno besplatan, izlazi jednom nedeljno na našu email adresu i u njemu pišemo svim onim važnim informacijama koje ste moguće propustili zbog svojih obaveza tokom protekle nedelje.